Dragi gosti, dragi Piroćanci, dobrodošli na ovu manifestaciju. 18. put za redom imamo priliku da ovaj festival koji je postao tradicija pokažemo da se bolji svet može graditi upravo tradicijama pomoću folklorne muzike i igara. Pirot jeste domaćin ove manifestacije dugi niz godina i želimo da budemo domaćin u kome se svaki gost rado vraća. U danima festivala grad je pun, veseo, radostan, šarenilo boja i ovih nošnji prodefilaće gradom. Zato želim da svi uživate i u ovom bogatom programu koji je ovih dana pripremljen. Hvala vam najlepše.